Ćao, Vanja. Spej. Ej, jesi videla jecu možda? Nisam. Andrea, nisam htjela ništa da naprijavljujem. Šta da prijavljuješ? Pa zloupotrebu narkotika. Ne mogu da verujem da si zvala policiju. Pa slomio ti je jagodičnu kost, naravno da sam zvala policiju. A njega ćeš prijaviti? Koga? Ivana? Nasmejava mi se. To je valjda dobar znak. Da. Ona je u nekoj sigurnoj kući, jel? Nisam ništa rekla, niti želim s tobom da pričam o tome. Postoji neka šansa da te silu. Urgentni centar. Nova epizoda. Večeras u 21. Na Prvoj.